Naši pekari su danas došli da pokažu svoje znanje, takmičimo se u dve kategorije, umetničko oblikovanje testa, izložbeni deo i u Slavskom kolaču pred komisijom na licu mesta. Tema rada je ljubav, možete da vidite sve što je vezano za ljubav, a to je file, Slavski kolač, obredni hleb, srce, kruna uspeha je naša knjiga i sve što je vezano za ljubav možete da vidite na ovom slavu. Šta očekujete danas na takmičenju? Neću biti skromna ako kažem da smo svake godine bili prvi, nadam se da ćemo i ove.